Ljudi moji, danas Impe i ja se takmičimo, Roki, takmičimo. U čemu Impe sad, reci, šta ti je bokser? Joj, majmune, dođi da te udarim. Takmičimo se danas u tome ko će više puta kliknuti mišem jaja. Tako je, ljudi moji, znači moramo da klikćemo. E šta je fazon? Pa fazon je da sakupimo što više ovih klikova, razumiješ? A šta možemo Impe od ovih klikova? Halo. Možemo to prodavati, kupovati nove i onda se možemo penjati gore u nebesa, čovječe. Tako je, ljudi moji, znači, eno gore vidite oblake, tu možemo da se penjimo i da dobijamo neke jako, jako dobre stvari. Tako da, vi lajkujte ovaj video, idemo Impe, šta da uradimo, šta da uradite, šta ljudi da uradite, šta? Da pokvarimo YouTube, čoveče. Pa tako je, lupte svi subscribe, upalite to zvonce i braćo moja, šta da vam kažem, dođite danas na live da klikćete zajedno sa nama. Da, da, dobro ste me čuli. E sad, znači, Burazir, koliko imaš klikova, Impe? Koliko imaš klikova? Evo imam 350. Ej, ja samo. Jao, pa loše ti to. Loše, evo 500, Buraz. Što ne, je skonto da ima ovaj kombo, kako brže klikćeš, onda ima kao puta 3. Skonto sam, brate, ali se umorim, da budem iskren. Umorim se ja, puta 3. To je ti kliktat. Ajmo lagano, ajmo lagano. E sad, stani da vidimo. Imamo ovdje kao neku prodavnicu. Jao, pa možemo da kupujemo stvari, Impe. Nije, pa ovo košta 20 klikova, pa što ne kaže. Pa Buraz, znaš ti koliko ću sad, znači, pazi ovo. Sad ću po kliku da dobijam 15 klikova. I ja isti klikovi. Jo, nevoj, koliko imaš klikova, Impe? Moram brže, evo imam 1000. 1000 klikova, pa kako, kad prije majmune jedan? Koliko je sljedeće ovo? Brže klikćem. Da vidimo, da vidimo. To što mogu ja kupiti. I ovo je sad 26, ljudi moji. Uglavnom, ovo je pre brutalno. Vi lupite subscribe ukoliko ste novi. Upalite to zvonce i nemojte da se žalite sa nama. Znači šta je? Šta je budalo? Ruka me zabolaš. Još žuti Impe i mene isto. Koji ti je kombo? Men puta 3, znači ne može više. I puta 3 je imen, puta 3. To, Roki. Međutim, znaš što bi ja najviše volio? Da idem na ovaj autoklik. Razumiješ? Ajde, idem na ovo. I jao, dobro. I jao, Impe, koliko sad dobijaš po kliku? Ja 45, brat. Kupio sam ja taj. Aj, da mogu da klikšem. Joj, šut. Klikći, Roki. Znači, ljudi, obavezno dođite da se takmičite sa Impadinom i Šonadinom u kliktanju. Znači, halo, danas, ništa me nemojte pitat, ajmo odmah kup novi. Znači, ovo prebrzo ide, uglavnom vidite i sam šta ovdje klikova ima, tako da dok mi ovo pokupujemo, bit će to jako, jako zabavno. I šta da vam kažem, čekaj Impe, ima ovdje tiers neki, šta je? Pa des da se mi ne takmičimo ko će imat više. Impe, što, nego? Pa da ovaj, polako, ja ću morati, ja imam 20.000 klikova. Šta jesi ti ja, 20.000, ja šut, nemoj mi ništa pitat, desu. Koliko imaš? Kad prije bilo naklikta, toliko Impe. Pa tako čim se budaloba. Men se prst ukočio. Ja imam 127 klik. Šta 127 klik? Koliko treba za sljedeći ovaj klik? Pa za njeg ja i kupio sad. A za njeg ti i kupio, da vidim da li ja mogu, evo mogu i ja da kupim lagano. To je to, ajmo dalje ljudi moji, ajmo dalje. A šta je ovo Impe, ajmo malo hodat da vidimo ovamo šta ima. Evo ga neki shop Buraz. I u shopu možemo neke poušene da kupimo, pazi ovo. Poušene? Čemu služe, šta su poušene, a? Ne znam, nija, uglavnom šta god da je, znači ne mogu da kupim, nemam dovoljno. Impe, ti sad koristiš priliku i klikćeš, razumiješ? Ne koristim, pa klikćem ja sve vrijeme, čekaj, da imamo šta imamo. Imam ovdje jaja da kupimo. Gdje su jaja? Jaja. Sigurno znači da dobijamo nešto bolje, što ne volja? Aha, Robux je dobro. Pa ne volja, zato što je za Robux se kupio. Tako je, tako, i ovo ne valja. Evo ga daily chest što ne. Gdje je daily chest? Aha, da vidimo, možda dobijemo nekog super ultra mega giga dobrog peta, ljudi moj, to bilo pre zavrno. 5000 klikova, odlično. 5000 klikova, pa to Roki kaže dođi za 12 sati opet, pa Roki, a šta je ovo Impe? Halo, vidi imamo ovdje nešto što ne ba. Ne mogu ovo da otvorim. Jej, 4 miliona klikova košta ovo. Koji brate? Aha, ovo. Ovo novo čudo. Pa Buraz, znaš ti koliko meni treba da ja klikćem, čovječe? Ja sam tek na 50.000. Puno. Pa koliko ti? Koliko ti imaš? Ja sam na 50.000. I ti si na 50.000, to je bitno, Roki, neksti na 50.000, da li možemo kupiti šta novo? Oba možemo, lagano, 35.000, to je to superiška. Uglavnom, ja Impe, ne znam kako ćemo mi gor na oblake da idemo, pojma ja nema. Pa skočiš i... Imamo budala jedna, pa vidi ovo Impe. Možemo da idemo u drugi ove zezancije, u drugi, kroz drugi portale. Bogati kroz drugi portale. Znači, znaš šta je fazon? Skonto sam ga sad. Ja fazon je što da mi više klikove ne možemo kupiti ovdje, majmune. Pa to je to, brate moj. Ne, kasnije se revrtamo, imamo pravo da izaberemo novi set, novi portal, razumiješ? Ja, ima smisla. Razumiješ, koliko imaš sad klikova, da me reci?
4000, brate. Šta, kako 4000? Pa kupio. Šta skupio? Klik novi kupio. Pa koliko je pošto je para? Pošto je para? Pa nema pojma, ne znam. 72000 sam ja. Ja, Impe, buraz, al klikćem, znači ne pitaj me ništa. Koliko imaš, koliko imaš? Jaaa, trampolina, evo ga imam 40000. Aha, evo je. Dobro, i ja sam tu, dobro, i ja sam tu, znači lagan. Opa, joj, Impe, sigurno da je neki plus, znači, kad je... crni klikoviš, one. Crni klikovi, brate moj. Crni, kod mene crni, buraz, ne mogu biti crni, razumiješ? Znači, samo klik, šta je ovo, kakav je ovo paketć? U, ovo je za Robux, se ne valja ovo, ljudi moji. U, što ne znaš koliko imam? Koliko imaš? 100000, brate. Ja imam preko 100000, buraz, ništa se ne skiraj, znači, ajde da kupamo novi klik da kupimo, ljudi moji. Šlab jump, brate. Kako? I ja imam, samo, znači, jednom pravo imam na double jump, Impe. Čuješ? Pa ja, ja to imam, ali nakon on tam... Impe, bliju sam, znači, da idem na novi ovaj klik. Znači, tu će da bude pre zabavno, to je to, ajmo, lagano, ljudi. Evo jaja, što evo vamo jaja, budala. Koliko sad dobijaš? Gdje su jaja? Evo vamo za 1000, za 15000, za 100000, jaja, evo vamo, vidjet ćeš troje jaja. Gdje dođu vam, molim te, do mene ne vidim te, brate moje. Evo, tu sam, evo, ajmo vamo, s druge strane. Dobro, eto me, idim, ne mogu brže, znači samo klikći. Znači, kupte ovo od 100000. Klikći, što od 100000 bila? To od 100000. Jaje, 100000! O, ljudi, pčela sam dobio. Sad ćemo vidjeti šta ću ja da dobijem, brate moj. Sad ćemo da vidimo šta ću ja da dobijem, sigurno. Ajde, jes preman, Impe, bam! Ajde, spreman sam, šta se dobio? Dobro, daj. Čel, pa jel moguće? I ti pčela, je najgore. Pa stani, gdje mi je sam pčela? Gdje mi je sam pčela? Moraš ekvipat, dobro. Ekvip, ali meni neka crna. Vidi još jedna pčela. A nije crna, ona je takva, dobro. Još jedna pčela. Dobro, dobro. Jel dobijemo šta više možda, brate moj? Dobijaš puta 1.4, znači dosta pčela. Dobro je, ljudi moji, pišite dole ime u komentarima za ovu pčelu. Tako je, tako je, da, da. Znači, burazaru moj dobija srce na komentar, jel to? Pošto je pa normalno, au, buraz, pa ja sam. Sačkaj. Uuuu, bet! Šišmiš! Šta? Šišmiš! Jao, koliko imaš? Imam 500000 klikova. Molim, kad prije, bolje, ja gotovo... 500000, znaš kako ide, ludo. Idi, ko ludo. Znači, ljudi moji, vidite i sam šta i kako je. Uz dobra igrca, čovječ. Prebrutalna igrca, men se sviđa. Ako ćete na live-ovima da igramo, dođite. Dođite danas na live, igramo i danas na live-u, tako da ništa se nemojte skirati. Daj da vidimo još nekog, šta si dobio? Pauka, rare, šone, pauka. Ja opet pčelu dobio. Jebute pčela. Krabu, kebu krabu sam dobio, šone. Kebu krabu, pauka. Stani ba, Impe, da kupim još jednom, daj, ne ovu, ne ovu. Ja kupio još 5 puta što. Daj mi nešto, dobro. Opet sam dobio ovog šišmiša, Impe. Opet šišmiš. Da, opet šišmiš. Dobro, nema veze, ja sam dobio dobre stvari. Vidi, ne mogu više od 3 peta ekvipa, buraz. Sad imam 2 šišmiša i jednog pčelu. Daš ti 3 šišmiša. Pa logično, ja imam spajdera, imam krabu i pčelu. Aha, dobro, znači ja sam 2 pčele, 2 šišmiša. E sad, da li da kupim još jednu, daj malim te bože, daj meni tu krabu, daj mi nešto što impadin nema, ajde. Možeš troje možda ekvipa, znaš. Opet sam ovog beta dobio. Šišmiša. Beta. Pa ja ovaj kao bet. Ode ja kupit nove klikove, ovo nema. Ovo je laž, buraz. Pa nije, nemaš treće samo, brate. Pa brate moj, stani ba, pa nije u redu im padne, nije u redu, buraz. Halo, dokle je došao? Pa nije u redu. Na koliko si klikova, braci? A, 500000, brate. 500000, a kupio si novi kliker. Nisam još, evo sad ću čekam za milion pa da kupim sljedeći. Ja kupio, znači i trebam, i jao, pa ne, pa ti si, i jao, pa ti si za jedan klik brže, mislim, brže od mene. Nisam, budalo, imam crne klikove, ti imaš zelene. Sad imam neke smeđe, brate moj. Smeđe neke klikove. Znači, šut napreduje u 16, da vidim koliko dobijam baš po kliku. Evo imam ja smeđe. 1200 dobijam po kliku. 1200! Da, da, bolje rečeno 1190 i plus ovi moji betovi. Znači, ljudi moji, pa to je brutalno. Pa to je sjajno. Koliko imaš? Ja imam milion. Milion isto, vraci. Pa ne možem niko ništa, jači sam od sudbine. Bolje jači sam od tebe, jači sam, imam jače petove. Ko je jači? Halo, pa dobro, imaš tamo to keba krabu, na njeg sam mislio. I keba kraba i pauk. I pauk, jel? Pa dobro, imam ja šišmiša. 2,5 miliona, koliko ti imaš? Ja imam, brate moj, kupio sam novi kliker i imam evo 2 miliona. Koliko je sljedeći kliker? To ne znam, nisam stigao da vidim, a sad ću ti reći. Ja imam čak i ovaj neki kliker, vidi, nemaš ti ovaj kliker. Evo opet neki crni buraz. Evo imam i ja sam. Imam i ja, tako nema. Vidiš što donosi. Halo!
Pa ljudi moji, prije samo nekoliko minuta, bukvalno nismo imali ništa, pogledajte nas sad. Pogledajte nas sad, znači koliko smo jaki, da li možemo ovamo šta da kupimo? Pa gdje ima novi svijet, Impe. Pa moramo, brati, da se rebrtamo, znači ovamo negdje portale, gdje sam ja vidio portale, stani. I meni je jasno, ovi šardovi, kako ovi šardovi funkcionišu? E, to ne znam, vjerovatno, znači, što imaš bolju tu značkicu, da ti je bolje, logično. Jel na to misliš? Jel na to misliš? Jao, pa hiljadu klikova donosi jedan šard, Šone. Dobro, ja. Evo, daću milion klikova. Jel to ovi za zancimpe? Halo? Vidi, vidi, pa ja zamijeniš klikove za šardove i onda te šardove možeš koristiti. Gdje ideš, na shop ideš, jel tako? Ne na shop, na exchange. Na exchange idi buy max. I onda u shopu možeš kupovat neke druge stvari. Vidiš, double jump kupim. Koliko stavio? Buy max. Max. Evo imam sad, Šone, znaš koliko imam jumpova, brat? Koliko imaš, brat? 3 jumpa. Pa što ja ovo ranije nisam spon... Opet, jel moram opet ići na ovu? Ideš sad u shop ideš i tu kupiš. Evo me u shopu, dobro, čekaj, nisam u shopu. Ajde, kakva gotiva. Impe, poparlo s ovu. Šta se ba poparlo? Imam, double jump, dobro. Kupim double jump, odlično. Kupim jump power, ne mogu to da kupim, dobro, ništa, mogu li još, ne mogu više. Može li se, šta drugo, može li se, klikovi mogu. O, Impe, pa sad double click, još malo ćemo moći, brate moj, na oblake da skačemo. To će biti veoma zanimljivo. Opa, koliko imaš klikova, braci? Koliko, na koliko stikula? Nemam sad nula, sad sam sve prodao, sad ću da kupim nešto, Šone. Šta ćeš da kupiš? Hoću da kupim jump power, mi izgleda brutalno. Tam da vidim ja. Gledaj sad. Al buraz, meni ne radi ovaj. Šta radiš sad? Opa, jump jes mi jak, čovječe sad. Buy max, dobro, da li ću ja sad moći da kupim ovo čudo, shop. Idemo, jump, ne mogu ja to kupit, Impe. Trebam 5000, trebam 5000, ja imam 4640, brate. Jao, Šone. Razumiješ, šta jeba? Ja, dobro, exchange-aj. Pa uskoro mogu kupit novi tier. Novi badge mogu da kupim. Pa to je to, pa onda će nam to da bude... To je sjajno, evo imam 4 miliona, sasvim dovoljno da kupim. Pa ja sam tebe na početku razumio da ti o tim bedžovima kao pričaš. Ajmo, pa kupite ovo jump power, šta je? Uvratilo se sve na početak! Što? Šta si uradio? Od početka idem sad. Pa to ti je faktički rebirth, jel? Rebirth, ali neka, dobra je to stvar. Stani, jel mogu ja to sad kubrat? Možeš, 4 miliona ti to košta. 4 miliona! Ja. A budalo ja nemam, do duše joj brzo ide, sad ću ja to skup, braci, ništa sam ne skiraj. Joj, kako ovo, dobro čovječ. Ništa ti ne skiraj, znači evo nas ljudi moji na 3 miliona i koliko sad dobijaš po kliku na početku? Pa nula ponovo, ono isto, mislim nije nula, ali eto. Kupio, dobro. Kako sad brzo se zarađuje, brate. Brate, pa dosta je brže ljudi moji, nego na početku lajkujte ovaj video ko što ćemo mi da lajkujemo ovu igricu, a što se tiče ovog videa, to je, ja sam nam da ste uživali, like, share, subscribe, dođite danas na live da nastavimo i to je to, veliki potrošan, da vidimo se čujemo uskoro, boj.